Dočekali smo tople dane, gospodine Rančiću, i upravo tada dogodilo se ono što niko zapravo nije želeo, da kapije gradskog kupališta budu zatvorene zbog, kako se može videti, algi koje su se pojavile na površini vode. O čemu se zapravo radi? Šta je uzrok svemu tome? Jeste, pa uzrok je, mi smo najavljivali to i direktor sportskog centra Nenad i direktor hidroelektrane, pričali su svi o tome na otvaranju sezone gradskog kupališta 22. Problem koji smo mislili da ćemo imati se nažalost obistinio. Problem je nedostatak vode za prelivanje. Znači, akumulaciono jezero je nama prazno. Od četvrtka do nedelje, svakog četvrtka do nedelje ćemo imati vodu za prelivanje i za čišćenje bazena, koja je neophodna. Jer kada dođemo u situaciju kakva je danas, a to je mi kada nemamo vodu u akumulacionom jezeru, imamo blagi pad nivoa vode na gradskom kupalištu i samim tim se on pretvara u stajaću vodu. Tako da iz tog razloga su se stvorile i alge i mi smo za danas zatvorili kapije, nažalost, gradskog kupališta. Nadam se da ćemo taj problem rešiti vrlo brzo. U čemu je problem da nema vode dovoljno? Da li to znači da hidroelektrana ne radi ili u čemu je zapravo problem? Ne, hidroelektrana, mi smo taj problem razmatrali na početku, kao što sam i rekao. Problem je koridor 10, to je državni interes i zbog toga Nišava mora da bude kontrolisana povećanje nivoa vode na Nišavi, tačnije ispuštanje Zavojskog jezera. I oni zbog toga moraju da imaju svakog dana prazno akumulaciono jezero za skladištenje ili akumuliranje vode sa jezera. Tako da to je osnovni problem i iz tog razloga mi ne možemo da imamo vodu u akumulacionom jezeru ili KB1, kako se on zove, za prelivanje na našem bazenu, pošto je on povezan, i iz akumulacionog jezera mi dobijamo vodu na našem bazenu. Kada bude vode bilo dovoljno, onda se vrši prelivanje i čišćenje bazena. Kada ne bude bilo vode dovoljno, onda je situacija kakva i danas i to je osnovni problem. Da li to znači da će ovaj problem biti prisutan tokom čitavog leta, s obzirom da koridori 10 nastavljaju se poslovima? Tako je. Ja se nadam da neće. Nadam se da ćemo naći neku alternativu. Uključeni su svi u rad, svi vredno rade, hidroelektrana isto sa nama ima korektnu saradnju, ali opet kažem, ovo nije do nas, ovo je državni interes, tako da vidit ćemo kakva će biti situacija nadalje. Od četvrtka do nedelje će uvek biti vode za prelivanje i čišćenje, sad od ponedeljka do četvrtka vidit ćemo, kažem, još uvek ne raspolažem svim informacijama, sve se to trenutno radi, pa ćemo videti ovih dana, do kraja dana ćemo sigurno imati informaciju za sutra, da li ćemo imati vode ili ne. Ako ne bude bilo vode ni sutra, neće nažalost raditi bazen. Počele su školice plivanja i vaterpola juče, znači juče i danas su bili veliki odziv dečice, što raduje, za sad rade na suvom. Nadamo se da ćemo srediti ovaj problem sa vodom i da će i naši mališani ući u vodi da nauče da plivaju. Dobro, šta kažu u Zavodu za javno zdravlje? Da li je samo vizualna slika takva da se stiče utisak da je voda prljava? Zapravo tu ima malo algice koje se vide, a da li je voda bakteriološki ispravna? Voda je bakteriološki ispravna, već je dva puta, pošto mi svake srede imamo dogovor sa higijenskim zavodom, sreda ili četvrtak, oni dolaze, uzimaju uzorke iz plitkog, dubokog dela i sa česme, i voda je bakteriološki ispravna. Međutim, taj površinski sloj je, tačnije ta vizuelna slika, kao što ste rekli, odaje takav osjećaj koji nije prijetan i za oko, tako da nadam se da će se to rešiti. I ponavljam, jedini problem je samo dotok vode u našem bazenu, kao što je taj problem i najavljen na početku, tako da to nije nešto što smo mi sada rekli, nego to je tako. Tražimo alternativu, vidjet ćemo, svi rade maksimalno punom parom, sve službe su tu na bazenu, mi smo spremni, svi su spremni za rad, samo eto čekamo da vidimo kakva će situacija biti. Još jednom, meteorolozi najavljuju da će biti ovaj mesec sa visokim temperaturama, tako da nama to uopšte ne ide u prilog, ni nama naravno, kad kažem nama mislim na sve građane Pirota, pošto treba iskoristiti ovaj bazen, jer je to nešto stvarno što grad ima vrlo lepo.